Ljudi, ljudi moji, danas sam odlučio da ponovo isprobam nekoliko Kings Jovan Kirarinu Roblox igrica koje ste vi pravili za mene, tako da lajkujte ovaj video i ako vi imate igricu, ja je slučajno još uvek nisam probao, napišite mi vaš Roblox username i možda budem u nekim od narednih videa testirao ili tigrao baš vašu igricu, a mi krećemo odmah sa prvom Kings Jovan Kirarinu igricom, Kirarinu Mac zarez Donalds. Ovo je Mac zarez Donalds, tako kaže igrica, tako da ljudi moji, hajde da vidimo da li ovo ima neke veze sa mnom ili nema veze, nemam pojma, ali hajde da vidimo, okej, oh my god, evo, King's Donalds, ovo je moj McDonald's, razumete, kao King's McDonald's, King's Cafe, oh my god, to zvuči tako cool, a šta je ovo? Ovo je top donatori, eto. Petra 15089 je donirala, eto ti ga. Bravo, Petra, hvala što si donirala. Ajde, idemo u King's Donald's, ajde. Ajde, dobar dan, oh my god, King's Cafe. Evo ga, ljudi moji, King's Konobar. Šta kaže? Ćao, šta bih poručio? Ja šta bih poručio? Ovako, želim da poručim tebe, da li si ti na meniju? Da, loša fora, dobro, okej, znači kao mogu da poručim, ali u stvari ne mogu ništa da dobijem, jel te, zato što svi znamo da je King's Jovan škrtica, tako da zapravo on samo kao tebe pita šta ćeš da poručiš, a neš dobiti ništa, bukvalno, kao što vidite, nikomu ni ne radi ovdje, tako da ko može da pravi hranu, tako da King's Jovane, ovaj tvoj McDonald's bolje da se zatvori. Samo bez veze trošiš struju, plaćaš porez, kad ti bukvalno niko u restoran još nije ušao, bukvalno. Niti imaš radnike, tako da ne znam što plaćaš porez. Vidite, čak ima i igraonica za decu. Oh my god, kako je to cool. Bravo, King's Jovane, ali džabe, bolje ti zatvori ovaj tvoj McDonald's. Zato što ovdje niko neće ući i ja ovom restoranu dajem 0 zvezdica. Zato što niti sam bio poslužen, mislim jesam, ali kao ništa nisam dobio. Niti iko radi, niti ovaj King's Jovane što mnogo društven, pa kao sada da se osjećam prijatno, osjećam se neugodno. Tako da, da, za ovaj restoran nemam lepe reči da kažem, ali dobro, možda sljedećeg puta bude bolje i ova, ne nadam se, ali ovog puta ne, bolje zatvori, nemoj bez veze da plaćaš porez i sve ostalo, kad ti očigledno ne ide. Ljudi moji, idemo na sljedeću igricu koja se zove Get into Kirarinu, znači kaže Get into Kirarinu's Mouth. Znači, ljudi moji, možemo da uđemo u usta King's Jovana ili ti mene, ili ti Kirarinua, ili ti mene. Tako da uvijek sam teo da uđem u svoja usta, ljudi moji, zato što ja perem zube i sve to. Tako da baš bih želao da vidim kako. Eno me tamo, ljudi moji, eno King's Jovana. I mi moramo da kart rajdujemo, joj bože. Ako je ovo dugačko, ne nameravam da čekam, majke mi. Zato što imam pametnija posla. Naprimjer, sve samo ne da razmišljam o King's Jovanu, bukvalno. Ajde, idemo ljudi moji, idemo na put da uđemo u usta King's Jovanu. Zamislite ono kao u slobodno vreme ulazite King's Jovanu u usta. Realno, nikad bolje provedeno vreme, zar ne, bukvalno. Ljudi moji, ja sam danas, ljudi moji, išao u shopping i kupio sam nove stvari. I ako želite da vidite taj video, obavezno posjetite moj King's Jovan 2 kanal, tu sam snimio šta sam kupio. Ali ovo je jedan od dukseva, ljudi moji, koje sam ja kupio. Iskreno, duks je malo čudan, kao što vidite ovo. I da, ali je jako, ljudi moji, moj fazon, ali to nije jedina stvar koju sam kupio. Za ostale stvari, ako želite da ih vidite, onda posjetite King's Jovan 2 kanal i to vam je to. Moram, ljudi moji, nešto da pričam, zato što ono kao neću valjda samo da čekam ovdje ko budala. A šta se nalazi tamo? Što je ono tamo? Je li ono tamo kao King's Hater, ono tamo King's Hateri i kao vidite nešto zapaljeni King's Hateri? Pa dobro, ko ti kriv što me hejteš, zar ne? Ono, bukvalno. Bukvalno, koliko je još ostalo? Koliko ima još? Pa nema još dugo. Nema još dugo, ajde, sad će ljudi moji da se ovo završi, tako da taman da osjetimo i da dobijemo tu čas da uđemo King's Jovan u usta, bukvalno. Ali do tada pišite u komentarima kako vam se sviđa moj duks, vidite. Baš je
Baš je zanimljiv, zar ne, bukvalno. E, ljudi moji, također, ja planiram da se farbam, ja sam, ljudi moji, kupio i farbu i sve sam kupio, samo sada moram, ljudi moji, da se nateram, da se ofarbam. Bukvalno, ne znam da li će to biti danas ili sutra, ne znam, ali trebam da se ofarbam, ljudi moji, ali me iskreno mrzi da se ofarbam. Znate, ono kao kada morate nešto da uradite, ali tako vas mrzi da to uradite, e pa meni je tako trenutno. Mene mrzi da se ofarbam, a moram da se ofarbam, zato što moram. E, tako da, da, ajde, brate, kad ćemo više da stignemo, što je ovo, high drop. Nemoj da me baciš dole, ako me baciš dole, znači, bukvalno, samo da mi se, joj Bože, samo da mi se ne zaglavi, zato što ovakve igrice, ljudi moji, uglavnom se u nekoj sekundi zaglavi i onda moraš sve iz početka. Za sada, ljudi moji, sve dobro, tako da, ajde, idemo. Oh my god. Joj, vidite kako sam zgodan, eno mi tamo usta, tu ćemo da uđemo. Evo, ljudi moji, oh my god, sad ćemo da stignemo. Ovo je, bukvalno, ljudi moji, moment. Znači, niko do sada nije dobio mogućnost da uđe u Kings Jovanova usta, ali ja ću biti prvi koji će ući u Kings Jovanova usta. Zamislite koja je to čast. To je prevelika čast, majke vam kažem. To nema nigde. Majke mi, jedva čekam. Ajde, sestro, samo brže. Ajde, molim te. Znači, ono, imam pametnije stvari da radim. Kao što je, na primjer, pa dobro, nemam ja pametnije stvari, ali vi sigurno imate pametnije stvari da radite, a ne da čekate da ja uđem u usta svoja. Ali sačekajte. OMG, bližimo se, ljudi moji, svečanom momentu, evo, ljudi moji, joj Bože, ja sam jako uzbuđen, nadam se da ste i vi jako uzbuđeni, znači evo, lupa mi srce 200 na sat, evo, oh my god. Ušli smo u usta i šta sad? Ajde da skočimo, evo. Oh my god, evo, ljudi moji, ušli smo u usta Kings Jovanu. Ne mogu da mrdnem bukvalno, ali kao što vidite, evo. Kada neko bude hteo da uđe u Kings Jovanova usta, ovo ćete vas dočeka. Katastrofa. Tako da, eto, sada, ljudi moji, znate šta se nalazi u mojim ustima. Tako da, ako je nekog zanimalo, sada zna. A ako želite sami da proverite, možete da odigrate uđi u Kings Jovanova usta i da vidite sami, ali eto, ja sam vam pokazao, vidite. Da, bukvalno haotično, da, fenomenalno. Haotično, baš kao i ja. Odlično su, ljudi moji, ovo pogodili, ali idemo, ljudi moji, dalje. Sljedeća igrica se zove Kings Joca. Ajde, Kings Joca, imamo Miraculous jaje. Bukvalno onoga Miraculous jaje. Fenomenalno. Ovdje imamo neke puške. Znači, ovo je neki rat, ljudi moji. Nešto se ovdje dešava. Vidite, evo nešto ja pucam. Ko zna šta radim. Dobro, šta je ovo? Vidite, ovdje mi ruka. Eto, ruka mi je otišla. Ovdje imamo neke vojnike. Ne možemo da uđemo u kuću. Evo, vidite, ovo kao moja kuća. Baš mi je rasturena kuća. Vidite, imate čak i jelku, da se ne osjećate baš usamljeno, imate i jelku. Da, eto, Kings Joca. Fenomenalno, mislim, bukvalno, ljudi moji, polomio sam ruku. Znači, polomio sam ruku u sobstvenoj igrici, pogledajte. Eto, znači, ako želite da polomite ruku, uđite u Kings Joca igrici i imat ćete besplatno polomljenu ruku. Tako da, šta ćete bolje od toga, vidite ovo, da, to je to. To je to, to su ti pokreti, ljudi moji, to su ti pokreti, vidi. To je to, vidi, to je to. Da, fenomenalna igrica, tako da, ko želi da lomi ruke i da puca, Kings Joca igrica, 10/10. Kings Jovan muzej. Da, ja sam, ljudi moji, toliko popularan da sam bukvalno dobio svoj muzej, tako da hajde vidimo što kaže, evo. Zdravo, dobrodošli u Kings Jovan muzej, vlasnik igrice. Zdravo, hvala što si napravio muzej, hajde vidimo. Evo ga muzej, oh my god, hajde vidimo što je ovo. Evo Jovanov dijamant. Moj dijamant. Oh my god, kako lep dijamant. Oh my god, dobro, šta je ovo? Al, mrzi me. Evo je Kings mamica. I ona je, ljudi moji, kao figura. Ali ovaj kaže, al, mrzi me. Ajde, ljudi moji, idemo dalje. Šta je ovo? Reši. Tebi robi, ja se smeši. To pre, bebo. To bre, ajde da ga poljubimo. Ajde, idemo dalje. U, kako lep muzej. Šta je ovo? Jovanov gumeni mozak. What? Moj gumeni mozak. Oh my god, vidi kako mi je sladak mozak. Ukoliko izgleda stvarno kao gumeni mozak. Wow. Dobro, i to je to.
To je bio Kinzijevan muzej, a gde sam ja? Samo smo vidjeli moj mozak. Znači, samo su uspjeli ljudi moji da uzmu mozak, dijamant i Kings mamicu. E pa ljudi moji, to su bile Kinzijevan igrice. Iskreno, najviše mi se svidio Kinzijevan muzej, zato što je kao Kinzijevan muzej, jel te? To mi je baš bilo cool. Ali ljudi moji, ako vi imate neke igrice koje se tiču mene, možete slobodno da napišete vaš Roblox username i ja ću, ako budem opet snimao, mislim snimat ću, ako budem opet snimao ovakve videe, da možda reagujem baš i na vašu igricu, tako da obavezno ostavite vaš Roblox username. A to je bilo to ljudi moji za ovaj video, ako vam se svidio, lajkujte ga, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!